Zdravo, veliki pozdrav. Pošto je ove nedelje naša štampa bila jako oskudna što se tiče svemirskih, a i ostalih gluposti, ja sam morao da preuzem neke, kao što vidite, vesti iz belosvetskih novina. Te vesti se vrte već duže vreme u štampi i ja ne znam zašto. I ja stvarno ne mogu da verujem da neko može da veruje ovakve gluposti. A zašto to pričam? Zato što su oni jako kontradiktorni. Pogledajte, s jedne strane planiraju naseljavanje Meseca i Marsa, a s druge strane pričaju da to nije moguće. Dok s druge strane, ja u ovu vest mogu da poverujem. Meni lično ova vest ne znači ništa, ali pretpostavljam da nekim ljudima će značiti dosta. U Australiji usred oluje viđena neobična pojava na nebu. Da li su ovo vanzemaljci ili neka prirodna pojava na nebu, ja stvarno ne znam, ali fotka je jako zanimljiva. Naučnici žele da kloniraju Isusa. Oni žele sa torinskog platna da uzmu Isusovu DNK da bi ga klonirali. Ja stvarno nemam reči osim jedne budale. I evo nešto sasvim novo. NASA je od pre neki dan počela da objavljuje temperaturu na Marsu. Ovo su jako korisne informacije. Ja ne znam kako smo do sad živjeli bez njih. Ko je kriv za sve veći porast ravnozemljaša? Naravno, kriv je YouTube i ja mislim da će uskoro svi kanali koji se bave ravnom zemljom biti ukinuti. O ovoj vesti prvo nas je obavestila naša draga Tanja, kojom ovom prilikom puno pozdravljam, a Aleksandar je objavio odličan videoklip. Ako niste pogledali, pogledajte ga, koji opisuje kakvi su ljudi koji plasiraju ovake vesti. A da li je kriv YouTube? Ja mislim da nije. Krivi su ljudi koji lažu, pa na Boga ne misle. Evo, između ostalog, ovo je razlog zašto ljudi više ne veruju zvaničnoj nauci. Pošto mene isključivo interesuju samo ove svemirske laži, ja neću ulaziti u sve ono što su ravnozemljaši otkrili gde nas zvanična nauka laže. Ako je ova fotografija prava, onda je ova fotografija isto prava. A po meni obe su lažne. I tačka. I da zaključim, nije YouTube kriv što je ovoliki porast ravnozemljaša. Krive su laži koji zvaničnici plasiraju u javnost. I za kraj, ako vam se ne sviđaju ravnozemljaški kanali, nemojte ih gledati, a ne da ih ukidate. Ovo je bilo još jedno prelistavanje za ovu nedelju. Toliko od mene. Veliki pozdrav.